Prisustvom ombudsmana Jankovića na svečanosti dodele Nobelove nagrade poništena je prethodna odluka ministra spoljnih poslova Vuka Jeremića da zbog protivljenja Kine Srbija ne pošalje predstavnika u Oslo. Iako je kabinet Mirka Cvetkovića saopštio da Janković na dodelu nagrade ide kao izaslanik premijera, ombudsman je rekao da je samostalno odlučio da prisustvuje ceremoniji kada je shvatio da ju neće prisustvovati srpski ambasador. Odluka, ako mislite na vladu, u tom kontekstu nije ni doneta, već je to bila instrukcija i odluka ministarstva spoljnih poslova, tako da praktično ta odluka nije promenjena, već je doneta druga odluka, to je moja odluka, da podržim odlazak našeg ombudsmana da prisustvuje tom značajnom događaju. Dakle, ne radi se o tome da je bila jedna odluka pa je bila druga, nego se radi o tome da paralelno egzistiraju dve odluke. Iz kabineta ministra Jeremića danas je saopšteno da ambasador Srbije nije prisustvovao u skladu sa ranije donetom odlukom u okviru nadležnosti predviđenih zakonom. Ja kao zaštitnik građana, kao ombudsman za ljudska prava, kome Ustav upravo stavlja zadatak zaštite ljudskih prava, smatra sam da je potrebno da ja prisustvujem. I o toj svojoj želji sam obavestio vladu s obzirom na činjenicu da u tom momentu više nije bilo moguće organizovati prevoz. I ja sam zahvalan vlade Republike Srbije što mi je omogućila da putujem u Oslo specijalnim letom. Zahvalan sam i ministru Vuku Jeremiću što je obezbedio logističku podršku ambasade za moj boravak ovde. Ali ponavljam, dakle, zaista je to odluka zaštitnika građana kao inokosnog nezavisnog državnog organa. U kabinetu predsjednika Srbije podržali su odluku da Srbija prisustvuje dodeli Nobelove nagrade. U medijima se spekuliše da je predsjednik Srbije Boris Tadić zatražio smenu ministra Vuka Jeremića jer ga nije konsultovao oko bojkota Nobelove nagrade. Međutim, prema medijskim navodima, Tadić se predomislio posle konsultacija sa saradnicima. Bivši šef srpske diplomatije Vuk Drašković nije želeo da odgovori na pitanje da li bi on svojevremeno dao ostavku na tu funkciju u slučaju da njegova odluka bude poništena, kao što se desilo sa odlukom Vuka Jeremića. Ipak Drašković kaže da je Srbija slanjem Saše Jankovića u Oslo u minutu 12 izvadila kestenje iz vatre. Dobro je što jedna veoma pogrešna odluka ministra nije ispoštovana i što se Srbija neće obrukati pred Evropom i demokratskim svetom. U Srpskoj naprednoj stranci kažu da je ponašanje države prema ovom pitanju krajnje neozbiljno. Ja jedino što mogu da vam kažem, to je da se država ponašala neozbiljno, nekorektno, da se ponašala kao da nije država, već kao da je pilićarska ustanova. Država mora da donese jednu odluku i sa takvom odlukom da ide. U LDP-u kažu da objašnjenje pored ministra Jeremića duguju i oni koji su prvobitnu odluku o bojkotu dodale Nobelove nagrade za mir tokom prethodnih dana branili, navodeći premijera Mirka Cvetkovića i potpredsednika vlade Božidara Đelića. I uopšte više nije važno da li je predsednik Republike znao šta će raditi Vuk Jeremić ili nije znao. On je rekao da on formuliše politiku koju Jeremić provodi i ako Jeremić nešto samostalno radio, to se desilo samo zbog toga što je bio uveren da inače postoji saglasnost apsolutna u stavovima koji on iznosi, stavovima predsednika, i sa druge strane da je predsednik nije imao vremena za to pitanje. Mislim da je dobro što smo presekli taj Gordijev čvor. Osvrnuvši se na dodelu Nobelove nagrade, Socijaldemokratska unija je povodom Međunarodnog dana ljudskih prava dodelila ministru spoljnih poslova Vuku Jeremiću specijalnu plaketu za zapažene rezultate postignute u borbi protiv ljudskih prava.